Ćao, drage moje, dobrodošle u video potrošeni proizvodi. Dvoumila sam se da li da vam snimim otvaranje advent kalendara od Alverdea ili potrošene, ali pošto mi potrošeni proizvodi ovde stoje već đubre, a manje mesta mi svakako zauzima ovaj kalendar, snimit ću vam prvo potrošene, pa onda ako budem raspoložena i kalendar. Znate, gledali ste vlog sigurno juče. Pustila sam ga u subotu zato što je bilo dovoljno materijala, videli ste koji sam peh imala sa autom, ali šta da se radi. Nisam baš voljna za snimanje, ali sve za vas. A i moram da se rešim ovog đubreta. Krećemo sa prvim proizvodom. Naravno da sam random ovako vadim iz kutije zato što mi je mnogo lakše. I tako je prva na vrhu, pre neki dan sam je potrošila. Ovo je Molpedovi... intimni, bože, ulošci, dnevni ulošci. Opet je nedelja, opet će nekada mi komentariše zar baš u vreme ručka, ali ja ovaj video puštam mnogo ranije, tako da ostanite sa mnom, ima i drugih stvari. Jako dobri, znate da ih volim, ali najviše volim onu njihovu plavu liniju od ovog brenda, tako da ne dužim dalje, odlični su. Ovu sam kafu kupila u Parizu kad sam sad bila kod Vanje. Vanila latte, jako lepa kafa, ne znam da li ima kod nas, ja nisam nešto primećivala, tamo mi je upala u oči, pa je uzeh, ima 8 kesica, tako da eto, probajte ako naletite, jako je fina. Ovo su bomboni za one ruske radnje, Vuk je naravno pojeo, sa kikirikijem, su onako šarene, kao no problem, i baš takav ukus imaju, jako dobar proizvod, za malo, za 360 dinara, čini mi se, ima pola kile. Ovo je zaista isplativo, jako su lepe, bar tako mi Vuk kaže, ja ovo ne volim da jedem, pa ne mogu da vam kažem iz prve ruke. Mislim da sam u stvari jednu probala, ali meni to prosto nije moj slatkiš omiljeni, tako da ko voli, isto je kao no problem. Naravno, pasta za zube, možda ćemo naleteti na još neku, ova naša omiljena sa limunom, Colgate. Godina me uzimam, već malo se sad možda ponavljam, ali imam utisak da sam zadnji potrošeni snimala pre 100 godina, ne znam zašto. Ali evo je, potrošena pasta za zube. Jako sam se iznenadila merom od limuna, jak je koncentrovan i baš mi se dopada i često je na akciji. Tako da, što se mene tiče, imate preporuku, vratno ću ga opet kupiti. Sad trenutno koristim palmolive iz tamo akcione što sam uzela kad sam bila kod Vanje. Dobar je, ali čak mi se čini da je mer bolji naš, ali eto, vidjet ćete. Probajte. Nešto što mi izuzima mnogo mesta ovde je ovaj Dash, klasični, bože, ne omekšivač, nego prašak tečni, jako lepo miriše i klasik. Mi je omiljeni miris svih praškova ikada, ako nigde naletite na ovaj Dash klasik, obavezno probajte. Ne sjećam se cene, to sam kupila, čini mi se, u Borči u onoj radnji. Mislim da sad imate od Dash proizvoda i Unilariju, ako ste ovde iz Beograda, iz Žarkova, kod Nataše, te obavezno pogledajte. Ja sam kod nje videla da ima kapsule i mislim da ima i ovo, ali trenutno tog momenta nije imala kad sam ja bila, ali eto, pogledajte. Odličan! Graneti, integrali, ovo sam mislim kupila na radnji na Vidikovcu, to je tamo jako povoljno kad dobiju. Može da se servira kao sandvič, mi smo koristili za grickanje, a koristila sam i u čorbu malo izmrvim, pa budu kao kubeti oni. Zato što je integralno i tvrdi su dosta čvrsti, tako da je poslužilo mi u tu svrhu. Veliko je dosta pakovanje, 280 gram, onako ima baš dosta. Tako, eto, za preporuku, ne znam da li ovo imaš negde, mislim da imaju u Lidlu možda, Barilla je proizvođač, pa pogledajte, možda imaju po nekim većim markupima. Potrošene ove Ikejine kesice, ove su konkretno bile od 25 komada od 2,5 litra, one manje, jako volim ove kesice i evo, ne znam kada ću ići ponovo u Ikeu, ali čim budem išla, svakako ću se opskrbiti s ovim kesama jer su meni izuzetno dobre. Evo ga još jedan deterđent, ovi mi se isto jako dopao, ovo sam kupila u Hrvatskoj, Pril, plave boje, bila tečnost, jako lepo miriše. Kupit ću i druge, mislim da imaju i limun i još neki miris, tako da eto, čim budem išla ponovo do Hrvatske, sigurno ću uzeti ovoga malo više, kod nas nema.
potršene ove prodavnice, bože. Potršene ove maramice toaletne, ovo vidite stalno kod mene u potršenim proizvodima za sve i svja. Pardon, nisu ove za sve i svja, ove su toaletne. Bože, što ja pričam. Limited edition, jako su lepi i fino mirišu, ako vam to išta znači za tu namenu. Potršen, ja ne znam koji po redu, Dentmit, ovo mi je super abrazivno sredstvo, ono kao u rangu cifa, jako lep miris ima limuna, tako da sve preporuke u DM-u ovo imate. Još jedni ovi ti kao brusketi potršeni sa maslinovim uljem, ovi su bili iz Lidla. Odlični, poslužili su mi kad nisam imala hleba da jedem i jaja uz to pečena, tako da sve preporuke. Ja uvek volim da imam kući eto, za neku čorbicu, možda eto, za ne daj Bože kad nema hleba da mi se nešto gricka. Potršena ova sveća od Bath & Body Works, jako lepo mirisala, dugo mi je trajala i vidite da je ostalo malo, tu su i fitilji, ali ne, ono, prosto ne mogu da ih upalim, tu su, ali ja ih upalim, on se ugasi. Tako da nema svrhe, neću ni da čuvam ovu posudu, zaista ne mogu da čuvam više posuda, plus ovo mi se nešto i ne dopada, nalepnica, ali ajde, miris je lep. Ovo je bilo kupljeno nešto baš pred taj Halloween, pred 2 godine, čini mi se, palila sam je onako kako kad, nisam je stalno palim pa ugasim, zato što ima dosta jak miris i dugo mi je trajala stvarno, ali ovo ne može, nažalost, više da izgori. Potrošen je ovaj Pink Stuff, pitali ste me za ovo, ovo je bilo za kupatilo, iskreno meni je cif mnogo bolji, mislim da je i povoljniji, tako da nemam pojma, neću više kupiti ovaj za kupatilo, čak mi se generalno od ovog brenda miris, nisam ni imala nešto oduševljena, iskreno, bar ja, ja više volim onda ili ne znam, cif mi jako lepo miriše, mada nije miris na limu nego nešto drugo. Cif mi jako lepo miriše, ovo ne. E, idemo dalje, još jedna sveća, isto Bath & Body Works, isti problem, ostalo malo, neće da izgori. Ima jedan fitilj, ovo je neki mango, ne, ananas i mango špric. Lepa je bočica sve, ali evo vidite, ja je upalim, vidite koliko sam gorela pored. Prosto neće, ima fitilj, viri, ali neće da se upali. Mislim, upali se i odmah se ugasi, kao da, ne znam. Tako da, eto, sigurno ću kupovati ove sveće ako ikad dođu kod nas, ali iskreno ne volim što ovako ostaje. Nije mi se sa svim dešavalo, neću da grešim dušu, ali evo, ove zadnje dve neće da izgore. Ovaj omekšivač mi je bio jako lep, Vernel, baš lep. Joj. Mnogo, mnogo lep, ne znam ni gde sam ga kupila, sigurno ste ga viđali, novo je, mislim da ima u DM-u ili tako nešto, super je, tako da za svaku preporuku. Ajde poslaću iz ove kesele da izvadim ove poklopce. Potrošena je ova kremica od Avona, ova je sa vitaminom C, za hidrataciju, ovo sam dobila od Silvane kad mi je poslala paket. Dnevna krema, bila mi je fina, jedino što sam primetila, malo mi je peckala oči. Ja se nisam trudila oko očiju baš puno da je mažem, ali nekad, znate, kad namažem rukom, ako mi ostane malo krema, ako slučajno dospe u oko, haos živi. Još jedna ova pasta, potrošena, Colgate, znate da već sam vam pokazivala. Ja ovo supicu, ne znam čije, mislim da je Podravkina, jeste. Supica od bundeve, nije mi se dopalo, za ovo sam konkretno koristila kubete. Ne znam, nije mi to to. Mislim da je bolje kad sama napravim nego ovako, ali ajde. Htjela sam da je potrošim. Ovaj mist sam dobila od Mirjane, potrošen, jako je lep, imate ga i kod nas. Ja sam ga koristila i za telo, i jaknu, i kosu, čak i pakete sam prskala kad šaljem sa ovim, tako da, eto, jako lep miris. Trenutno trošimo sapun koji sam dobila od Vanje kad smo se videle u Srbiji, ovo je iz njihovog Lidla, kod nas nisam videla, ogroman sapun od 250 grama, zamisli koliko je to sapun, sad se doduše smanjio u kupatilu, nam je već ga koristimo i mesec dana.
CN, znači Lidlova marka, mislim da mi je dala i od lavande i od masline. Ovaj trenutno koristimo od masline, jako dobar. Ako bude kod nas u Lidlu, obavezno bacite pogled na ovo kao natur pakovanje, kao prirodni sapun. Stvarno je fin. Jedan hrom potrošen, sad jedan koristimo i jedan sam poklonila Nikoli, pa čim potrošimo svakako ću uzeti. Nenad pije redovno, ja onako, nisam baš redovna, ali izgleda njemu dosta pomaže što se tiče da mu se slatkiši ne jedu toliko. I šećer mu se znatno smanjio, sad čekamo da ide na onaj tromesečni opet, vidjet ćemo kad je bio, pa da opet ode da mu izvade. Mislim, on sve što je ovo sad merio, sve mu je bilo oko petice, šestice, tako da ima maltene normalno šećer, sada mu i ovo pomoglo, verovatno da jeste. Još jedne dašale, ovo su kapsule, potrošene, klasik, da, isto klasik, pošto imaju, ja mislim, čula sam oni i neku drugu varijantu, ali ova klasična meni najlepše miriše, tako da sve preporuke, ako naletite. Ali kažem, mislim da ima Unilariju. Još jedan pasta. Mi i sve naše paste za zube. Da, htjela sam da vam pokažem ovo iz primarka, ali eto, ako živite tamo negde, gaćice su ekstra udobne. Ja sam uzela neke L, neke XL, zavisno od modela. Ove su bile dublje, onako običan model, evo kao što vidite na slici. Stvarno, ove sad, do sad što sam probala, mislim, oprala sam i naravno, nosim ih. Kako koje dohvatim, ne gledam baš koji su model, ali sve ove do sad što sam probala su zaista meni super. Pa eto, imate preporuku. Ako živite tamo negdje ili ako uskoro idete do Austrije ili tako neke zemlje gdje ima Primark, obavezno bacite pogled. Potrošen je ovaj Glade, znate da Sensual Sandalwood Jasmin, ovo obožavam. Sad trenutno koristim ona iz akciona Cimet i Jabuka, čini mi se. Ja još jedan omekšivač, ovaj mi se isto jako dopao, smilje i lavanda, ali nema onaj težak miris lavande i smilja, nego zaista, zaista lep. Nekako, ako mogu da kažem, za omekšivač ima dosta prirodan miris. Ja vam preporučujem, pa eto, bacite pogled, meni se jako dopao. Imamo jedan gel za tuširanje od Balea, ovaj bio je fin, sam se podsjetio mirisa. Da, bio je fin, kremast, onako, svi smo ga trošili, piše da je sa magnolijom i bademom. Uvijek ću kupovati ove njihove limitirane, prosto me mame sam tamo sa polica kad ih vidim. Da, rešila sam da se rešim sveće, ako to može tako se kaže. Moja omiljena The Thousand Wishes, isto od Bath & Body Works-a. I isti problem, vidite, malo je ostalo, ali opet, ajde, nije baš toliko puno kao kod one prve dve. Kažem, fitilji su tu, ja palila, međutim, nema šanse. Predivan miris, ovakav imam i mist, imam i skrab, imam i mleko za telo, i puter za telo. Ja mislim da sve imamo do ove linije, jedino kremu za ruke, mislim da nemam. Da, tako da, ne znam, eto, miris božanstven, kažem, neću čuvati jer imam ovih, u stvari ovu ću možda sačuvati, ovo je lepa. Ja ne znam više gdje da stavljam te stvari, tako da... Ne smem da čuvam, šta da vam kažem. Još jedna sveća koja je gorela i gorela i gorela i gorela godinama. Onda jedno vreme nije gorela, pa je služila tako za neke sitnice tu do pola je bilo. Malo više od pola izgorela, to jest malo više od pola ostalo. Onda je tako smo svašta ubacivali, onda sam opet rešila da je palim. Tako da je sad evo skroz izgorela do kraja. Ja mislim da je ovo iz Pepka. Jako lep je miris bio, mirisala je, tako da nemam etiketu. Mislim da je iz Pepka nešto kad se Pepko otvorio, kada je stigao kod nas još pre par godina, da sam se začudila kako su jeftine sveće i da sam kupila ovu kao daj da ugrbim najveću dok ne poskupe, međutim ispostavilo se da su uvek. Ovo ne znam, neću da čuvam zato što ostaju prsti čak i da je nešto, možda kao vazica bi moglo da posluži. Ali imam jednu providnu, tako da neću da taložim bespotrebno jer zaista nemam gdje. Inače, ručak mi se kuva, ja dok snimam, nema veze, moram da prekidam da pogledam meso. Ovo je korejska neka maska, odnosno pakovanje za kosu, sa arganovim uljem, imam još dve, sad trošim drugu. Jako fino, lepo miriše, omekšava kosu. Hrani je, mislim, ja znate da nemam neki veliki problem sa kosom, tako da meni sve ovo odgovara.
ali eto, uzimala sam namenski je za suvu nekako i oštećenu kosu. Ovo sam dobila od Mire letos kad sam bila kod nje u poslu, u stvari ne, prvi paket kad mi je poslala, kad mi je poklonila, bio je ovaj sapun, prelep, koristila sam ga negde još u krajem augusta, čini mi se, ali eto, potrošen je od kad stoje. Jako lep miris, letnji, onako, baš fin, na kokos miriše jako, tako da super je. Još jedan Pink Stuff, ovaj je za sve, valjda, površine, multi cleaner, kažem, ne verujem da ću ponovo kupovati, imam još jedan što mi je Vanja poklonila, koristim ga sad u kupatilu trenutno jer nemam cif, isto ovaj multi cleaner, ali kada je multi, valjda može i u WC. Tako da, ovaj, kažem, lepo je stvarno pakovanje, jeste to sad in i na TikToku i sve, ali lep je miris, ali nije mi nešto sad omiljeno. Možda ću nekad kupiti ovaj multi, eto, ponovo, ali kažem, nije sad nešto da sam pala u nesvest. E sad, ovu kaficu da vam pokažem, ovo sam dobila od Marijane, moje saradnice iz Podgorice. Doduše, dobili smo i maslinovo ulje i vino, ali kafu smo već potrošili. 500 grama, jako dobra kafa. Ako ste iz Crne Gore, ovo je njihov brand, Cafe Grande, stvarno je dobra bila i mirisala je jako lepo. Tako da, eto, potrošeno. Potrošene jedne maramice, ove su čini mi se bile iz Lidla jer nisam bila do DM-a pa sam ove kupila. Sad sam kupila u DM-u neke, bože me sačuvaj se kloni, tek sad vidim da piše da je za auto, za neko brisanje u kući, kao ubrusi su tvrdi čvrsti, tako da ne mogu lice s tim, moram sad kupiti još jedne. I potrošena, odnosno rekla sam da ću vam sačuvati ovu masku za pete, ovo se meni nije nikako pokazalo, jako se teško stavlja, spada, ne lepi se, ne znam, antipreporuka. Bilo je jeftino, 100 i neki dinar, 150 dinara možda, ali zaista jeste tu lepo nacrtano sve, ali prirodi ne može tako lepo da se nakači, da se stavi i da vam stoji. Plus curi ono sa strane, ipak su bolje one čarapice što navučete zaista skroz i onda lepo možete da držite sat vremena. To bi bilo to, ja sam malo brzinski ovo odradila, vidim da je video od nekih 17 minuta, ali eto, morala sam, meso mi je pri kraju, idem da završim ručak, pa možda vam danas snimim i advent, pa da vam pustim neki drugi dan. Tako da, eto, ljubim vas puno, pišite mi u komentarima šta ste od ovo koristile, šta mi preporučujete možda da kupim i ja ću vas poslušati ako mi naravno to treba, što mi preporučite. Vidimo se vrlo brzo u sljedećem videu. Ćao!